Nazar. Nazar, malo potegni. Pa nazar, così. Evo ga. Ja, pa vezi ne. Malo hodili, gledaj. Oba. Bravo! Ej! Papa! Bravo, Litvanen! Tako je! Samo druga, šta je bila uporobna kod ovoga, ne? Prima se njega bude bila rupa, onda... Lepo. Ajde, Gwen! Kreno! Ja, Bosna šla. Mnogo motor su bolno. Bravo Nino, bravo! Ja. Samo će ovi novi knjižno, ne? Ja.
A to je nek šinu. To je seba, dela neki tamo. Seba mora vrnuti. Šta je akcija? Šta je akcija? Materski gle. Da je rekao, zakaj je to bila premijska već i bio da je to. Super. Gle kako vidiš da je Alši neki dva. Skoro se je maraton bola gdjela na ime. On bezi tu da do. Ovi sad maratona riva. Ovo je samo govori problem. Oba. Samo su stisnuli ove zadnje. Ovo je tako ide slabo, ne? Ne, stisnuli su. A nema nikoga, tako već na prije, neka tu žele navija, na vre bati profati. Ovo zapravo da su pičili, boži, da se odluča. Da su i stisnuli.